bolesna taktika. Taktike. Bolesna. Da. Bolesna. Bolesna. Pušti se sa tvoje facu, tvoje stav. Tvoje facu ti, tvoje. Te ja ne mogu da vjerujem, majke. Kada se gnilih jabuka najel. Jao, majko, moja mila. A ništa uradio nisam. Ništa nisam napravio. Žena bez veze, iz čista mira. Iz čista mira. Čovjek me ostavio prije 10 minuta, kaže, ništa mi nije napravio. Ja došla, sjela za stol, on mene ne konstatuje uopšte. Ja sjedim za stolom i razmišljam. Je li moguće ovo da ti meni... U raspravi kaže, evo kao završio, i on kao transparentno, kao evo, evo kao završili smo, kao, ej! Razvodiš me, razvodiš me, žena, i svjesna da me razvodiš. Bez ikakve pa to je razlog da ti meni kažeš da si završio sa mnom. Razluđivanje ne, mozga. To je tvoje. Sad ću ja nju da ostavim. Sad ću da je ostavim. Pa ću da se pomirim s njom. Pa ću da je zajebavam. Ono, luda pravila, čovječe, dok smo se muvali. Mi smo muvali. Šta? I to je pitan, nešto kao je zaljubljeno na kuće bi to. Dođeš za stol, nešto sedmo kažeš. I uglavnom ne vjerujem, što kome ova pere mozak? Meni pereš mozak od prvog dana kako sam te sreo. A to nije dobro. Jer ja se razluđujem, onda napravim haos. A više ga neće praviti. Znaš što sam shvatio? Napravim ja tebi sranje, napravim sebi sranje. Te Ane, Maje, pizda materine. Ja napravim sebi sranje. Znači, njima i oni sve žrtve moje, ja sam prevarant i ja sam ovakav onakav. Sebi ja radim sranje, ne nikom od vas. Nikom od vas. Ona legla, ja tu kao srom, ona legla. Anđel, šta se ovo dešava? Joj, ljudi moji. Ovo, a meni, pa, te cijela kuća na glavi. Šta? Razumiješ, ma da, šta, znaš ti dobro šta. Pusti me, samo na miru, normalan sam, normalno se ponašam. Šta, Anđela, šta se ovo dešava? Kome sam ja rekao šta? Po cijele dane. Vezano za šta? Po cijele dane i noći sam... Vezano za šta, pitam? Onda kad sam s tom malo manom. Mo... Nemoj... Šta? Pa nemoj mi govoriti. A nemoj mi govoriti. Ma, ti meni govoriš svaki dan. Ti meni svaki dan govoriš. Tu kad sam s malom, kao Ana. Mama. Po 300 puta dnevno nisam. Čako ti umanjiš kurvaluke ovdje? Čako ti umanjuješ kurvaluke svoje? I kurvetine. Vidiš kako ti umanjuješ kurvetine? Dežurne radnice kako ti umanjuješ? Ti umanjuješ to. Ma umanjuj, neka. Nema veze. Ali nećeš mene zajebavati. Vjeruj mi da nećeš. Ja sam se toliko nisko spustila zbog tebe. Da niže ne mogu. Ja sam toliko dno dotakla s tobom da nema više ispod tog dna, ne postoji drugo dno. Toliko da bi ti meni umanjivao kurvetine koje su mene koštale mog života zajedno u paketu s tobom. Stara ona. Ona je 70 godina. Ne znam šta da kažem. Ja ništa ne radim. Kora se nabudala koja se raspravlja. Naravno da jesu. Sve ja da raspravljam. Čemu ja da raspravljam? Ništa, o svojim grijesima koji si napravila na nominaciji pa bi ih na mene. Da, ništa nisam loše rekao na nominacije, a ti si i tekako, to dobro znaš, onda bi na mene.